Pa trenutno epidemiološka situacija je jako loša, to sam već i rekao. Postaje i zabrinjavajuća, nismo očekivali ovakve rezultate, baš smo i mi zabrinuti. Situacija nije sjajna, došlo je do velikog opuštanja sugrađana, ne koriste se lična zaštitna oprema, ne poštuju se one preporuke koje su od strane struke svo vreme, apeluju, imamo veliki broj pritužbi građana da ljudi koji su pozitivni, da se šetaju slobodno po gradu, da lica iz porodičnih kontakata takođe ne poštuju meru izolacije koja im je naložena, što nam stvara dodatni problem i dajemo sve od sebe, trudimo se da koliko toliko ovu situaciju koja, kažem, je jako ozbiljna, može se reći i dramatična, da smo evo za dve ili tri nedelje imamo za 20 više pacijenata nego u prethodnom periodu za 2 meseca, 30, ne znam koliko je taj period, i to će iz dana u dan ta brojka rasti. Bojim se da ukoliko se malo građani ne osveste, ne prihvate da je situacija kakva jeste i ozbiljnost situacije, da ništa nećemo moći da uradimo što se tiče kontrole i smanjenja širenja novobolelih.